Muškarci ga ne vole, ali Martini i Nela Vidaković. Cure dve ili tri, ti voziš Audi za mnom i ne haješ. Ove noći kažu mi da želiš Martini sa mnom da popiješ. Sa cure dve ili tri, ti voziš Audi za mnom i ne haješ. Ove noći kažu mi da želiš Martini sa mnom da popiješ. Kao prvo premija si čista, ni ministar ne može ti ništa. Kao drugo zoveš na poro, tvoj pedigre garantuje provod. Kao treće sad uz Martini, rekao bi vrati se izvini. Ali tvoje vreme prošlo je, zato noćas reći ću ti ne. Kad bio sve probleme prevare, tada si pravio. Ove noći priča se da ponovo bi me kraj sebe vratio. Meni si bio sve probleme prevare, tada si pravio. Ove noći priča se da ponovo bi me kraj sebe vratio. Kao prvo premija si čista, ni ministar ne može ti ništa. Kao drugo zoveš na poro, tvoj pedigre rekao bi vrati se izvini, ali tvoje vreme prošlo je, zato noćas reći ću ti ne. Bravo, izvoli, Nela, dobrodošla. Hvala puno, bolje vas našla. Evo ovako, profesorka flaute koja je izabrala put neke druge muzike. Da, totalno nešto. Zašto? Suprotno onome, pa zašto? Da, dobro pitanje. Neću ti odgovoriti zato što znam da svi vjerojatno znaju zašto da. Je to. Ali osim toga, naravno, toga o čemu, da, zbog da, čega da, to i šta da. Je. Ljubav, naravno, prema muzici uopšteno. Pa ako sad ne mogu da se bavim muzikom tom i da pristojno ili da živim, da. Onda ću se baviti ovom muzikom. Inače sam i autor svojih pesama, tako da... Odlično. E sada, vidim da je ovo, ovo je nova pesma za mlade devojke. Radiš baš ono što u principu danas mlade osobe slušaju, bez obzira da li su muške ili ženske. Ali, s obzirom da svako studira ono što uglavnom voli, a pretpostavljam da ti voliš flautu, zato si izabrala flautu da studiraš na Akademiji muzičkoj, interesuje me da li se onda trudiš da ubaciš malo tih duvačkih instrumenata više u svoje pesme, ne bili se akcent odbacio i na takve instrumente. Da, na prvom albumu Crveni BMW, tu sam imala jednu pesmu koja se zove Euforija, na njoj sam svirala flautu u fošpilu. Da. Na drugom albumu, odnosno da, na trećem albumu, na drugom sam preskočila, pa na drugom albumu, na trećem, pardon, pesma Beli zmajevi, koja je inače i pobedila na jednom festivalu Fezam u Šapsu. Također sam tu svirala isto flautu. Inače, sviram i klavir, pa sad, znaš kako, flautu? Da, profesor sam flaute, jel da? Sa desetkom diplomirala na Beogradskoj akademiji. Eto, to malo da se pohvalimo, ono, ako neko ne zna. A, kažem, sviram i klavir, tako da, eto, trudim se da nekako pokušavam da ubacim te neke elemente sa flautom.
pa sad, jednog dana možda će ovaj, to publici da se dopadne, mada vidim da mi se više dopada ovo malo sad sa trubicom ili to. Da, malo popularno, više, da. Posebno sada da. Kada su praznici u pitanju. Da, možda će biti jednog dana flauta popularna. Hoće pa, sigurno. Da. Pa mislim, kad vratimo film Lane moje ovih dana, prvi put jeste, se... Jeste, da. Jeste, toliko je, ipak je taj etno stil modern, koliko god godina da se sluša. Jeste, ali sada da se malo vratimo na, na tvoje pesme. Da li si radila i da li pripremaš pored ove pesme još nešto? Ovako, decembar, od početka decembra pa do evo pre 2-3 dana sam svako večer radila. Toliko sam imala nastupa da mi u jednom momentu nije bilo dobro, pa sam završila na infuziji, tamo se me nešto pokazala i svojim fanovima, naravno i prijateljima, da znaju zbog čega se tamo nisam aktivna na društvenim mrežama, inače ja to svaki dan nešto ubacim. Tako da sam završila na infuziji. A onda mi malo spopeo ovaj virus, ali dobro. Kažem, opet imala sam zaista dosta posta i imam uvek, zato što ja ne pevam samo po klubovima i diskotekama, ne radim samo tu vrstu nastupa, već ja pevam i svadbe, ne znam, i krštenje i sve živo. Tako da okej, hvala Bogu, bilo je zaista dosta posta, sad ću malo onako da stanem, malo da se odmorim. Pa onda, 2-3 dana, već sad Srpska Nova godina imam, pa onda sljedeću subotu i to, ali... Šta su mlade osobe, kao odmorit će se 2-3 dana, to je dobro. E sada, koliko društvene mreže tebi pomažu, s obzirom da pretpostavljam da ima puno zahteva, puno ljudi koji misle da se samo sa njima dopisuješ, puno želja. Jeste, da. Pa koliko te to nekada umori, a koliko ti pomogne vezano za nastupe? Pomaže sasvim sigurno, naravno, jer to je jedna vrsta reklame, onako planetarne reklame. A s druge strane, postoje neki ljudi koji misle ono što si upravo rekao, da samo sa njima se dopisujem. I onda kad se nekom ne javim par dana ili par sati, onda kao što se ne javlja, šta ti kao si nešto, zvezda, ovo ono. A ja se trudim stvarno svima da odgovorim i imam baš tu dobru onako komunikaciju sa svojim prijateljima i fanovima. Ali kad si već pomenula te društvene mreže, eto, koliko to recimo može da pomogne, to je jedan od načina kako je mene upravo Lazar Istovski pronašao i kontaktirao za njegove, Bele lavove. Yes, za film Bele lavove. Bele lavovi gde su se našle moje dve pesme, Policija i milion dolara. I onog ja se zaista ponosim tom saradnjom sa njim, jer je to ipak jedno... Koliko to može da pomogne? S obzirom da to zaista Lazar Istovski je ime na Balkanu, a i u svetu, slobodno možemo da kažemo, kada je film u pitanju. Međutim, imam utisak da nisi dovoljno medijskog prostora dobila za tako nešto, Nela. Nisam, da. Zbog čega? Zato što više vole Martini i kada pevačice malo guzama igraju, nego kada je neki kvalitet u pitanju. Jeste, jeste. Upravo to, kao što sam rekla, i to je flauta i sve ostalo. Negdje je sad takvo vreme da ljudi prosto više vole tako te neke laganije stvari. A kažem, ne volim ni da toliko stavljam sad to negdje u prvi plan, jer... Kažem, ljudi, prosto treba im neka... Treba stavljati u prvi plan. Da, da se mi kritikovali pred emisiju kad kažeš, to ne kažeš odmah. Da. Ali dobro, negde, šta je tako je vreme prosto i to je to. Dobro, kvalitet će kad tad doći na svoje. A to mora, da, verujem 100%. Da. Da li planiraš za ova 2-3 dana dok odmaraš da pišeš nešto lepo ili treba da si nesrećno zaljubljena da pišeš dobre tekstove i muziku? Znaš kako, ta pesma prva koju sam napisala, Crveni BMW, zaista fantastično je prošla i danas dani se sluša, znači nije prošla pa sada nešto je isparila. Da. Tu pesmu sam napisala u tom momentu baš... se tako dogodilo kao u pesmi. Tako da mislim da negde mora da se dogodi nešto zaista u životu, da te pokrene onako da bi nešto tako dobro napisao. Nisam ja sad autor kao, ne znam, Marina Tucaković, ali negde smatram da neku svoju emociju iskazujem kroz te pesme i da ljudi to ipak prepoznaju. Ništa, evo mi očekujemo sada kad se budeš vraćala kući da će u Bijeljini nešto tako lepo da ti se desi sljedeći put da ćeš ono, moja lepa Bijeljina, Senberija. Ja, Bijeljina je divna, divna, divna. Ja sam Šapčanka, inače to je, jako sam blizu, jeste i često dolazim ovdje. I da ti kažem, jeftinije gorivo ovdje nego kod nas u Srbiji. Samo da ti kažem odmah, nešto. Nije da reklamiram, ja ali prosto. Ja Bijeljinu volim kao da sam rođena ovdje. Jednom ko dođe ovdje uvijek se vraća, vidiš? Jeste, jeste, stvarno je fantastično. Hvala puno, evo da oslušamo još jednu pesmu i dobrodošla si uvijek ovdje. Hvala. Evo, izvali. Baš je lud, u glavi ritam, udara prava zabava, ponoć na satu mol, o kakav brodolom,
šva i galama. Sa čašom vina ja čeznem sa tvojim usama. Dok Beograd lutuje, moje srce tuguje. Svi su tu, a gde si ti? Hajde dođi, dođi mi. Dok Beograd lutuje, moje srce tuguje. Što te nema, pitam noć. Hajde dođi u pomoć. Vina, ja čeznem za tvojim usama. Dok Beograd lutuje, moje srce tuguje. Svi su tu.